Pa mislio sam samo da kažem, da dodam nešto onome što je Dana malo čas govorila o benevolentnim diktatorima. Postoji jedan krupan, težak problem u vezi sa tim režimima, a to je smena vlasti. U senci tih, pod znakom navoda, velikana, uglavnom se razmnožavaju neke sitne ličnosti. Teško se dešava da tu izraste neko ko može eventualno da produži njegovo delo u budućnosti. Tako da sa smrću diktatora često dolazi do velikih urušavanja toga društva i te privrede. To je jedna napomena i to je svakako jedna velika slabost tih diktatorskih režima, čak i ako su benevolentni, a teško je verovati baš u njihovu neku široku benevolentnost. Pa druga stvar je da izgleda među masama, u većini biračkih tela, postoji jedna velika čežnja za sigurnošću, za bezbednošću. Bežanje od rizika, neprihvatanje nekakvih smelijih poteza u životu koji bi mogli i loše da se završe i da donesu loše posledice koje pogađaju naravno onoga koje te poteze povukao. I postoji jedno uverenje koje sam i sam sklon pomalo da delim, a to je da u masama postoji izvestan afinitet prema nekakvim nedemokratskim režimima. Ali to nije baš neki argument u prilog nedemokratskih režima. Iako bi, kažem, možda neki referendum dao kao rezultat odgovor, pristajem na manju stopu rasta, ali da bude manje stresno, da bude manje traumatično, da se ne izlažem prevelikim udarima koje kakvih nepredvidivih stvari. Dakle, toga ja mislim ima i sam Buchanan je napisao jedan rad Afraid to be free. I tu dakle ima nešto, ali kažem to nije argument za nedemokratske režime, jer progres zapravo zavisi od jedne kreativne manjine koja u takvim režimima nema svoju šansu. Ako oni ih 1,5 do 2% nema šansu da slobodno kreira, da se zaleće sa novim idejama i tako, onda je društvo osuđeno na stagnaciju pa i nazadovanje. Tako da je izgleda pravi, najidealan bi režim bio takav, gde se ustavom garantuju slobode na nivou svih pojedinaca i da se onda pusti da oni, kao slobodne ličnosti, da kreću u koje kakve poduhvate, pa kad se vidi da su neki preduzimljivi ljudi postigli neke uspehe, doći će do oponašanja, doći će do imitacije, i tako bi mogao da se zalaufa, tako da kažem, jedan razvojni proces koji je naravno potreban svakom društvu, a Srbiji više nego mnogim zemljama u svetu. Evo toliko. Dobro, ja, ovo me postaklo sa Kinom. Zapravo, to je zanimljivo pitanje, zato što je Kina delimično rešila taj problem koji jeste ključan, a to je problem sukcesije. Oni su to na neki način... Sukcesije. Oni su to na izvestan način institucionalizovali, tako da oni imaju te desetogodišnje, u stvari, mandate i to se iz tog nekog politbiroa generiše. Tako da taj problem u onom smislu u kojem je on bio važan za bolševičke sisteme posebno, a diktatorske takođe, nije možda toliko bitan za Kinu. Druga stvar je tu što opet mnogi
takvi režimi, kineski režim nije jedini, u Aziji je bilo više istorijski posmatrano, drugim mestima. Vi imate jednu kombinaciju, da kažemo, privredno slobodnije privređivanja ili liberalnije privrede, za kojom onda kaska, ili istorijski dođe kasnije, vremenski dođe kasnije, politička liberalizacija. Tako da, dosta ljudi je, recimo, između ostalog i Jim Buchanan, mnogi ljudi su tvrdili, i u ostalom Robert Barrow ima sve te stvari koje je pisao na tu temu, da u stvari privredne slobode su prve, a političke su kasnije, jel? Prosto ovu kad gledate, kad uzmeš te sve te primere ili tu gomilu tih režima, onda se vidi da u stvari sa stanovišta privrednog rasta i tako dalje, privredne slobode, znači vi možete imati privredno liberalan, a politički neliberalan režim, koji može u određenom periodu vremena jeli, da da valjane rezultate, onda ima taj problem transformacije političkog režima i onda taj problem sukcesije. Ja nisam siguran kako će to Kina da reši, iz hiljadu razloga, ali neke druge zemlje u Aziji, neke druge zemlje u Latinskoj Americi su delimično taj problem rešile. Tako da to je veoma zanimljivo pitanje, jel? Kad gledate ove tranzicije u Evropi, znači postsocijalističke tranzicije u Evropi, one su karakteristika za njih je obratna, jel? Vi niste mogli imati privrednu liberalizaciju bez demokracije. To je suština problema bolševičkih, pa uključujući jugoslovenski samoupravni režim. Jel? Ako gledate sve te reforme koje su pokušavane decenijama, one nisu imale izgleda zbog toga što taj politički sistem nije bio, on je bio praktično smetnja, jel? Granica. Tako da, zaista, kada gledate tranziciju u Evropi, vi biste mogli da, s izuzetkom delimično Rusije, vi biste mogli da kažete da taj režim, takav kakav je bio, nije mogao drugčije da se transformiše nego prvo demokratizacijom. I tu je sad to važno to što u onim režimima u kojima tu je ruski problem, delimično ukrajinski, pa još nekih zemalja postsocijalističkih, gde to nije izvršeno na takav način, jel? Nego ste imali ovo praktično vraćanje u neku vrstu autoritarnog režima, onaj prethodni je bio totalitaran, sasvim je to različito, nego ovo sada. Tu zaista ima taj problem koji se javlja, recimo sad kad posmatrate to u Rusiji, tu jeste, doduše kao i u poslednjih 200 godina u Rusiji, jel te taj problem liberala protiv autokrata. To je taj problem postoji i vi vidite kako to generiše i unutrašnje probleme, ali generiše i rđave i politička ponašanja, ali i rđave privredne efekte. Dakle, da to su te razlike. Jel? U Rusiji će biti, opet to je taj sistem, jel? U toj Rusiji će taj problem sukcesije biti vrlo ozbiljan, jel? Zato što duže sedi na vlasti autokrata, sve je teže naći valjanu zamenu, jel? Evo, toliko za početak. Pa evo gde staduše moje drage kolege da nastavimo. Mislim da nije, u svakoj autokratiji nije samo problem sukcesije, nego je generalno problem tranzicije vlasti. U mnogim slučajevima problem sukcesije se otvara kada diktator ode Bogu na istinu.
ali vrlo često vi imate tranziciju vlasti uz diktatora živog i zdravog, bar dok ta je tranzicija neposredno posle toga obično ide Bogu na istinu. Dakle, ovde se otvara nekoliko pitanja, u osnovi političkih pitanja vezanih za autokratije. Nije samo sukcesija, nego generalno pitanje stabilnosti. Jer vi u demokratiji znate da će na 4 godine da se dešavaju izbori. Ko će da pobedi na tim izborima, pa u većini slučajeva se ne zna, neki put je izvesno, ali imate tu regularnost, ono što u autokratijama nemate. Vi ne znate kada će i da li će doći do puča. I zbog toga autokratije uvećavaju nivo nepredvidljivosti, a svaki put kada se uveća nivo nepredvidljivosti, to dovodi do pogoršanja generalno uslova privređivanja, pa time i obaranja stope rasta. Jeste Robert Barro rekao, bitno je da se obezbedi zaštita svojinskih prava, i onda u jednom svom tekstu kaže, niko ne brani autokrati da uvede zaštitu svojinskih prava, ali nije odgovorio na strašno bitno pitanje, a koji je podsticaj autokrati da to uradi? Zašto bi autokrata to uradio? A uz njegovu empirijsku analizu, koja ne bi nigde prošla da nije Robert Barro, o tome nećemo ovom prilikom. Jako je bitna stvar, zašto dolazi do demokratizacije? I tu dolazimo na istočnu Evropu kao ključni, ali vrlo bitan primer, protivan onoj Barovoj teoriji, ako se to što je Robert Barro napisao uopšte može nazvati teorijom. Upravo se tu postavlja ključna razlika između autokratija. Zašto dolazi do demokratizacije? Zašto dolazi do promene režima? Isto pad komunizma je vezan za nedostatak privrednog rasta. Više decenijski nedostatak privrednog rasta u istočnoj Evropi. Mnoge druge autokratije su pale zbog nedostatka privrednog rasta. Neke druge nisu. Dakle, autokratije se jako mnogo razlikuju između sebe, a ono što im je zajedničko, generišu visok stepen neizvestnosti upravo zbog toga što ne znate a kad će doći do promene vlasti i na koji način će to da se dogodi. Ja bih samo nešto da dopunim, neću biti precizna, ali vas molim da razmislite sad o ovome. Ako sedi diktator koji ima šansu da uvede institucije, što kaže Barro, znači on to može da uradi, a zašto onda on to ne uradi? Ali pogledajmo kako je on diktator. On je diktator tako što sve bitne interesne grupe, on, dakle, koje ga finansiraju, on drži pod kontrolom. U trenutku kada bi on hteo da uvede institucije, on bi te interesne grupe, dakle svoje finansijere, Miškoviće, a sada ne ređam, Kostiće i tako dalje, on bi njih obezvlastio. I istog trenutka bi imao ne posticaj da to, imao bi posticaj da mu ne padne na pamet to da uradi ukoliko želi da ostane na vlasti. Te interesne grupe su osnovna stvar. Osnovna stvar koja drži zemlje u tom, dakle, grumenu, nedemokratskoj i što se teško razbija. Ovde je to ogroman slučaj. Ovde svaka interesna grupa i čak ljudi više ne razlikuju kada neko govori da li je on interesna grupa ili govori za dobro zemlje. U poslednje vreme gledam reklamu na televiziji, kupujmo domaće, pa kupujmo domaće. Šta da kupim ja domaće? I zašto da kupim domaće? Zašto ja da ne kupim ono što meni najviše odgovara? A odgovor jeste da su to platili ljudi koji proizvode neke domaće proizvode i njima je u interesu da to kažu i to je sasvim u redu i oni treba to da govore i da bude sloboda da govore na sav glas. Ali da ja prepoznam da on to govori zbog sebe, a ne zbog mene.
Dakle, ako je nastavak toga prepozna, taksisti ne daju novim taksistima da voze, Iber ne može da dođe u Srbiju, zbog čega? Pa meni bi bio lepši život, više taksija, bolja ponuda. Ne bi bio bolje život interesnim grupama. A kada njih neko hoće da razbije, to je već opasno po život. Eto, to ja. Pa dobro, ovo sad bi malo i da polemišemo, jel? Da. I opet i kad čovjek razmišlja i o diktatorskim režimima, pa i o totalitarnim režimima, opet diktator je, da tako kažem, naravno ako je duže vreme na vlasti, on je endogena činjenica, jel? Znači, on nije neko ko može da uradi sve što hoće. Znači, on je endogena činjenica tog sistema, jel tako? Prema tome, on mora sa tim sistemom na jedan drugi način da kooperira. Da li on kooperira preko oligarhije ili da li kooperira na transferima, na jedan ili drugi način, to je sad druga tema, jel? Tako da, može biti da kooperira na taj način što, jeli, ulazi u sukobe sa okolinom, onda je pitanje bezbednosti i onda kao neko ko garantuje bezbednost, on tu može da ima podršku. Ali pitanje legitimnosti demokratskih sistema, diktatorskih sistema, pa i totalitarnih sistema je apsolutno ključno. Jel? Tako da ne možemo pretpostaviti da diktator nema neku, što bih kažem, velika funkciju, jel? I da on ne vodi računa o ponašanjima ljudi, da daleko od toga, jel, svega to, ta njegova vlast ili moć uslovljena je ponašanjima ljudi, jel. Tako da to, ta ideja, pitanje sukcesije je naravno ozbiljno pitanje, zato što je nejasno, zašto? Zato što se ta moć ne nasleđuje, jel, to je jedan od tih problema sa kraljevinama, jel, čak i novi kralj mora, to je taj sad problem, da vi ne možete imati moć ako je niste na neki način stekli, jel? Dakle, novi kralj mora da na neki način stekne tu moć, ne može prosto da je ima, jel? Jer ima niz drugih kandidata, jel? Svi ti koji treba da ga štite, svi ti koji treba njegove naredbe da sprovode i tako dalje, svi bi oni mogli da konkurišu. Taj faktor političke konkurencije nikad nije izgubljen. Tako da, da li to može, to je sad to pitanje, koliko i dokad može neki velikaristički argument da pomogne diktatoru? To je po mom mišljenju ključno pitanje. Ja, recimo, ja ne mislim da je ovo što je Boris rekao, ja ne mislim da je u osnovi, kako sam pisao 40 godina, pa moram da branim to. Ja ne mislim da je sovjetski režim, pa i jugoslovenski režim propali, da su oni propali zbog toga što je privredni rast zaustavljen. Zapravo, smetalo je mnogo ovog, kad su počeli da se grade oko kolača, a kolač se ne povećava. Ako čovjek pogleda svih tih 70 godina, recimo, sovjetskog režima, on nikad nije bio stabilan. Svakako nije bio jednako nestabilan. Da, bio je nestabilniji kad često kad je imao veću toku rata. Šta je pretilo vrezi? Šta ga je održavao? Je stabilan kao pravo? To je zapravo netačno, zato što je i oni iza njega su stalno morali razmišljati kad će u kom trenutku pitanje legitimnosti njihove vlasti se postaviti. To ključno pitanje je pitanje legitimnosti vlasti. Ta ideja da vi možete kupiti narod, da diktator može da kupi narod privrednim rastom, pa nije tačno. Drugo, ta ideja da vi možete silom da postignete sve što hoćete, uopšte nije tačno. Znači, ni jedno ni drugo ne stoji. Izgleda da i ljubav naroda može silom da se kupi. Mislim, naš narod je... Vladu daje rezultate.
Sila masi daje ubrzanje. A to je velika sila, velika će biti ljubav. Mislite da vi hoćete da kažete da ta sila nema prostore? Ne, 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 Ali da je nekako, da smo rekli da svi ono mora da postoji. Pa sjetite se kad je Tito umro, to su bile kilometarske kolone, ljudi su stajali trpljivo da vodaju počas. Kome? Tito je bio voljena lika i sada je još to pripremljeno. To je opet, ja ne znam, dobro, ajde, pošto da ne razumijemo sad o istoriji Jugoslavije, ali Josip Broz je imao problema negde od početka 60. godina. To što su ljudi stajali, to je moguće bilo zato što nisu znali koje, kako je, će stanje biti posle. Tako da možda se interpretuje na 100 načina. Jel? Ali ideja da vi možete imati nekoga ko ima, ko može da koristi silu bez troška, troška legitimnosti, troška u sve druge, to je, ja mislim, protiv onoga što ne tvrdi. Da, ali to nije uopšte naša ideja, to ti sad iznosiš. Nije, nije. To niko da od nas ne rekao. Znači, u tome da diktatori mogu da budu ne samo voljeni, nego obožavani. U masama. To se uopšte. Na veliku podršku. To uopšte ne znaš. Pa, ja sam mladost proveo u tom, ako išta znam... Ja ne zvolim tvoje autobiografske izjave, ljubav, ti si možda bio jadan, ti si nisam. Ako mogu samo da ne bi sada zašli u raspravu, ti si možda bio, ja možda nisam, i da unosimo lične elemente i lično iskustvo u ovo, ja bih pokušao samo jedan okvir analitički da postavim, gde svako od nas može onda razmišljati o odnosu autokratije. Ja namerno upotrebljavam taj izraz. Ne ulazim u specifikaciju te vrste autokratije, da li je diktatura i tako dalje ili nije, niti koja je vrsta autokratije, a prednosti, njenih prednosti i nedostatak. Ako pokušamo teorijski da postavimo tu celu stvar, a to, sada idem načinom na koji to čine Acemoglu i njegovi saradnici, koautori. Ključna razlika između autokratije i demokratije je širina političke baze. A kome je vladar odgovoran? Kome polaže računa? I generalno liniju povlačimo između autokratija, gde je ta politička baza njegova uska, i demokratija, gde je ona široka. Odakle dolazi opasnost autokratu? Od elite, od njegovog okruženja. On o sopstvenom okruženju vodi računa, jer se tu nalazi onaj koji želi da bude kalif umesto kalifa. Pri čemu nije bitno da li se radi o vojnom, o političkom ili o kakvoj eliti određene zemlje. U demokratiji biračko telo, manipulisano na ovaj ili na onaj način, to sad nije toliko bitno, smenjuje vladara. I tu je ta osnovna razlika između ova dva tipa političkog sistema, između ovih političkih institucija, koja ima reperkusije na sve ovo o čemu danas govorimo. O svemu ono o čemu danas govorimo. I svaki diktator, pošto je racionalan pojedinac, osim onih koji potpuno polude, opijeni vlašću, pravi kalkulaciju i traži optimalno poslovno rešenje. Ako to poslovno rešenje podrazumeva da se pobije par miliona ljudi, pa znate kako, ništa lično, posao je posao. Ja hoću da iskoristim ovu privilegiju, u stvari funkciju novinara, i da pitam nešto ove ljude koji su ovde. A čemu mislim da smo... A mislim da smo i tome, da je ova diskusija na neki način nas odvela na, da ne kažem, možda je to onako suštinski ključno, ali na neku temu koja
čini mi se, za Srbiju danas nije toliko relevantno. Mislim da je za Srbiju problem da li nam treba slobodno tržište i da li je slobodno tržište dobro ili nije dobro. Jer ovde su veliki napadi na slobodno tržište, da se govori se da slobodnog tržišta nema i da je to izmišljotina i da je stvar u tome da se samo napravi da bolja regulativa i da mi treba da napravimo bolje zakone i da ih sprovedemo, tako dalje. Znači, ako nešto liberali u Srbiji treba da rade, onda je, da kažem, onda je da kažem, Dana i Boris možda, ili još vlada, neko ko piše po novinama, oni to rade, ali to je vrlo malo. A ta je borba koja je ovde potrebna. Kako da se s tim izborimo? Evo, recimo, prodaja Telekom. Znači, to je bila, kampanja je bila da se to ne proda, da se ne prodaje porodično srebro. Da li da se gasi Smederevo ili da se ne gasi. Sad ima RTB. I to moramo da držimo, jer cela istočna Srbija zavisi od toga. To su pitanja za Srbiju. Evo, ako ima neko da mi odgovori na to pitanje. Pa ja sad nemam odgovor, ali imam jednu napomenu. A to je, okreni obrni. U Srbiji se uvek politička moć zgušnjava i skuplja oko nekih ličnosti. Srušio se onaj prethodni režim, onaj autoritarni, došao je pokojni predsednik Slobodan Milošević, on je dobio toliko moći da je bio uporediv sa pokojnim predsednikom Titom. Sjetite se, na prvim izborima dobio je preko 50% glasova, koliko se seća. I onda je došlo, onda on je otišao, počelo je da se skuplja, da se koaguliše ta moć oko pokojnog Đinđića. I zna se kako je on završio. Onda je došlo jedno vreme, neodređeno pomalo, evo sad smo dobili još jednoga koji izrasta u nekoga koji će nas neke podsjetiti na Tita. Ako tako nastavi, daleko će do Bura, da ne. Ali evo, ja se s tim ne slažem. Tebi lično na kralj Aleksandar, ne? Ne, ne. Zato što, evo, to je pitanje, evo, da se vratimo na... Ajde, da kažemo, da je Vučić htio da proda Telekom, ali da je u javnosti, od medija, glavnih medija, mainstream medija, intelektualaca, ekonomista, pravnika, znači bila je, prosto ljudi su se skupili, skupili se 200 vodećih intelektualaca u Srbiji i napiše pismo protiv prodaje Telekoma. I tu Vučić kaže, pa što ja sam bila blesa da prodajem to kad narod neće da prodaje. I to i u tom smislu, čak i nije tačno, ja sam kažem da Vučić može sve da uradi. Ne može, on ne može to da uradi. Ne može da proda Telekom, zato što mu društvo ne da. I još je gomila takvih primjera. Hoćete da kažete da Vučić ima malu moć? Treba više moći? Neću da kažem da ima malu moć, nego možete da kažete da ima veliku moć, ali nema moć da uradi nešto što bi trebalo da uradi. I što on misli da treba da uradi? Ja sam shvatio da Telekom nije prodalo zato što nije došla neka ponuda koju se on nada. To nije. Tako je rečeno. Tako je rečeno. Evo Miroslav ima. Nemam rešenje, imam razmišljenje. Ovo što je Lakićević malo čas rekao. Zašto protržišna rešenja ovde loše stoje? Zašto se ta roba toliko slabo prodaje? To je ključno pitanje. I recimo, jedan od narednih ovako nekih panela može da bude posvećen tome. Da li smo mi loši, kako bi se reklo? Tumači. A loši tumači i loši ovi šefovi prodaje. Advokat. I da li su negde sa ovim modelima, nekim protržišnim u istočnoj Evropi ili u samoj Evropi, stvari išto bolje? Jer kad pogledate i jedina strančica, da kažem, koja je bila protržišna u ove protekle 3-4 godine, počela je sad strahovito demagoški do posluće. Recimo, dosta je bilo, odjednom je protiv prodaje Telekoma, odjednom je protiv prodaje zemlje strancima, što je apsurd, jer onda ulazite u ovu demagošku priču u kojoj su svi. Problem u suštini je
na kraju kraja, što bi se reklo, u ključnim vrednostima. Vi da ovde kažete da ćete dignete spomenik Putinu, prvo će vama dići spomenik zbog tog predloga, a da kažete da ćete dići spomenik Margaret Thatcher, obesit će vas na Terazijama. E dok Srbija bude na taj način tako naherena, a ja ne znam do kada će, bojim se, jako dugo i da će dijeta da to jako dugo trajati, neće se hleba najesti, to sam siguran. I dok je tako, stalno će žudeti za nekakvi krupni političare koji će biti zamena za institucije i za pravila. Da li bih ja mogla jednu analogiju između ovog primjera Mija to šta je uradio Vučić kada se javilo mnogo ljudi u Srbiji koji su protiv prodaje Telekoma. Pomenuta Margaret Thatcher, da je pomenuta, je se našla pred mnogo većim problemom kada je htjela da uvede liberalizam u Britaniju. Njoj je umjesto 400 neekonomista i raznih imena koje niti uvažavam, niti ne uvažavam, ali nisu najveće imena srpske intelektualne. Mislim, 400 profesora sa najvećih univerziteta britanskih, koje je Britanija glavno bila kenzijanska, su napravili otvoreno pismo u kome je rečeno nemojte to da radite, nemojte da se usudite to da primenite. S druge strane, sledećeg dana, Margaret Thatcher izlazi televizija objašnjava taj svoj program i novinar je pita možete li meni reći makar dva imena u Velikoj Britaniji da podržavaju taj vaš program, a da su relevantni u ekonomiji, i ona je rekla ime svog savjetnika i ime Miltona Friedmana koji je. I kad je izašla, to je posle ušlo u memoare, kaže mnogo sam srećna što me nije pitao tri imena ili ja treće znam. Radi se o tome da, kada ti sedneš negdje, kada imaš apsolutnu većinu kao što Vučić ima, da mi stvarno nije jasno ko može meni da kaže ukoliko imam uverenja, ukoliko imam uverenja. Ukoliko nemam, onda sam isto što i Demokratska stranka koja nije prodala Telekom, upravo zbog toga što javno mnjenje bilo protiv. Kad su ostali da javno mnjenje protiv, onda su zaključili da ne to dobro. Tako da je to uzaludna priča. Da, gospođa Thatcher, ja sam bio tamo kada je ona držala te, kada je ona kampanju imala i tako redom, njen program je bio na izborima. Yes. Dakle, ona je rekla i imala je podršku glasača. Prema tome, sve ovo što posle elita bilo koje vrste ima da kaže, ona ceni sa stanovišta toga da li njoj to obezbeđuje ili ne obezbeđuje dovoljan mandat ili dovoljan broj godina da to da što je dobila mandat sprovede. Tako da to je objašnjenje zašto su engleski ekonomisti bili na drugoj strani, to je zanimljiva tema istorije, ali to je način na koji taj demokratski sistem onda ništa ne nedostaje osim konzistentnosti. Ovde je pre svega reč o tome da izborni program kojim je došao ovaj režim nije taj koji se sprovodi. Je li tako? To ne smeta u Srbiji ništa. Očigledno smeta. Ja prosto... Ti vidiš u programu da je kontra od ovo što se gde rečeno? Pa, šta je izborna? 2012. Pročitajte šta je bio program Srpske napredne stranke. Nije privatizacija. Pa, pogledajte i 2014. šta je sve bilo. Slagom reforme, svom slagom. To su reforme, privatizacije, šta fali? Ja sam dalje, tu da je prispoveden dvome reforme, pa šta sam, šta je tu, šta je... Ali, taj mandat se takođe s vremenom i održava ili ne održava, odnosno obnavlja. To što nije mogu, to što je bila takva, mobilizacija, držim se tog primera Telekoma, protiv privatizacije, to je sa političke tačke gledišta,
tema o kojoj neko ko je na vlasti mora da razmišlja da li je to, da li to dovodi u pitanje ili ne. Prema tome, on, koliko ja mogu da vidim, želi da obnovi mandat na izborima, da bi eventualno radio što god reši da je dobio mandat da uradi. Ako mogu samo da se nadovežem na ovo što smo čuli o dve ličnosti, nisam imao nameru da podignem ni spomenik Margaret Thatcher. Ne, to je zbog simbolike. Ne, evo sad ćemo simbol, da, taj simbol ide dalje. Pišem kolumne u Politici i za mene su komentari čitalaca nekakav indikator javnog mnjenja. Kada je umrla Margaret Thatcher, napisao sam u svojoj kolumni nekrolog pod nazivom Svetionik. Dobio sam neverovatne uvrede. Čitalaca, neverovatne uvrede. I tako mi treba. I samo je jedna jedina kolumna prevazišla količinu i nivo uvreda. Kada sam se usudio da kritikujem Vladimira Putina. Eto, nisam dospio na vešala, ali sam tu negde blizu. Nosim kovac jedan mali, pa ću da ga gajim za tradicionalno delanje u Srbiji. Ali ima jedna dobra stvar. U Srbiji se ljudi izjašnjavaju za Ruse i obožavaju Putina i obožavaju Istok. Kad god bilo ko emigrira, to je Kanada, Australija, Amerika. Prema tome, tolike njih nema. Tolika diskrepancija između toga šta ovi ljudi govore i šta rade, da ja u te priče o ljubavi ne bih verovala, čak i film da ne puste. Ovo malo prepitanje, šta ovaj Andor može da uradi, a šta ne može. Najmarkantniji, najbolji test toga šta može da uradi, bile su promene zakona o radu. Jer se sećate, te promene su išle u pravcu male liberalizacije, malog popravljanja. Kao što ste mogli da vidite u to vreme, zavladalo je veliko uznemirenje u interesnim grupama, ne samo sindikata, nego uopšte u narodu i među raznim profesijama zbog tih malo nešto promena. Zašto je zavladalo? Pa zato što su za njega glasali gubitnici tranzicije. Glasali su oni da ih zaštiti od kapitalizma, od liberalizma, od više konkurencije itd. A on je povukao potez koji je i suprotnog repertoara. Ja mislim da je on dobio poruku i mislim da ako da je krenuo, da je nastavio tim putem, jako brzo bi pao u podršci na jednocifre. Ovako će biti, kako će biti. Tako ne može on baš sve dobro. Dobro, tako je. Znači, dobro, to već i jeste neko objašnjenje. To, s tim se ja recimo slažem. Stabilnosti komunizma, ne sva nestabilnosti. Jer gledaj, to je poredak koji je obećavao carstvo slobode i carstvo obilja. Pali su na to da bude jedno institucionalno robstvo, retko viđeno. Ja sam ja i beda. Znači, ja sam prebio moj argument da su stabilni, da je stabilan, da bi... Ne, da su nestabilni. Tako je, prije. Ali si rekao, nije tačno. Ko je mogao biti uopšte impresioniran pitanjem da će se u Rusiji vrati neki drugi kad komunizam padne? Oni o tome uopšte nisu razmislili. Njima je problem bio što je materijalna beda i što represija mora da se poveća da misle. Druga stvar koja treba sigurno iznaći to je da čak i ovdje među njama da unutar liberalizma, ja sam potencijalno ono što sam rekao, a još su drugi govore, unutar liberalizma, liberalizam nije neka malina. Liberalizam koji se zalaže za pluralizam, ima u sebi prosto zalaganje za pluralizam. I liberalna misao nije neka monolitna misao sa jednom definicijom iz razna stanovišta koja sva ta stanovišta drže do vrednosti sloboda u raznim poljima. Ekonomiji, politici, komunikacijama, umjetnosti itd. U raznim definiciji sloboda. Dakle, nema to očekivati da mi ovdje budemo svi jedinstveni oko Rusa. Ja. Ne bi pobili liberali, kad bi pobili jedinstveno. To, ono što možda će biti da imamo tolerancije i rasprave između stanovišta. Da li ima nekih još komentara, pitanja, reagovanja? Odjek. Odjek, kako ne?
pošto već 3 sata ovde, mislim da ja bih se zahvalio još jednom svim učesnicima, zahvalio se svakom vama na strpljenju i ja mislim da nam se da ćemo se vidjeti kroz par meseci u tom danu na novu bioskopu za 2017. Hvala.